Gospodine Ivanov, prošlo je mesec dana od početka nove radne godine i pretpostavljam da je i 2022. godina bila bogata. I kada je plan i program u pitanju, naravno bilo je i problema, mada je bila lakša u odnosu na prethodnu, kada se radilo nekako u ograničenim, u specifičnim okolnostima zbog pandemije COVID-19, 2022. je bila malo lakša, rasterećenija, ako možemo tako da kažemo. Čime se hvali regionalna deponija u 2022. godini? Jeste li uspjeli da realizujete sve ono što ste planirali i kakvi su rezultati na kraju godine? Pa, hvala vam što imamo mogućnost da razgovaramo o poslovanju, ukupnom poslovanju regionalne sanitarne deponije tokom 2022. godine i normalno da kažemo koje su najvažnije stvari koje nas očekuju tokom 2023. godine. Ja uvijek delim pre nego što konkretno krenemo u toj priči kako i na koji način, čime se karakteriše 2022. godina, hoću da kažem, ja uvijek delim tezu. Problemi ne treba da budu opravdanje za naš nerad, neuspeh, vjerojatno svaka godina i svaka sezona i svaki period nosi određene probleme, da li je pandemija, da li su energetska kriza i sve ostalo. Mislim da mi smo tu da nađemo odgovor na sva ta rešenja i da ti sistemi koji životno znače za građane i kada uspešno funkcionišu, građani ne primećuju ili primećuju u tom delu, onda to funkcioniše i to je dobro, a kada imamo problem, onda svako vidi. Znači, ako je đubre na ulici, vidimo, ako nemamo vodu, vidimo, ako nemamo grejanje, vidimo, i ne ulazim sada u svim tim detaljima, tako da moja teza je, problemi su uvijek prisutni, ali mi smo tu da nađemo adekvatno rešenje i da nađemo adekvatan izlaz sa tim svim resursima kojima mi kao javno preduzeće raspolažemo i normalno da budemo u funkciji da realizujemo politiku grada Pirota koja se tiče u oblasti upravljanja otpadom. Sada, što se tiče 2022. godine, mogu slobodno da kažem, i ja kada sam podnosio izveštaj na sednici Gradske skupštine, kada smo podnosili izveštaj, to je predlog programa poslovanja za 2023. godinu, normalno osvrnuli smo se i tokom poslovanja 2022. godine, i tada sam rekao i sada ponavljam da 2022. godina je bila kruna aktivnosti unazad 5-6 godina posle otvaranja regionalne sanitarne deponije u radu regionalne sanitarne deponije. Zbog čega? Desu se tri osnovne stvari koje karakterišu 2022. godinu. Prva osnovna stvar je što smo mi posle tri godine upornog rada uspeli da izgradimo kompletnu liniju za steklenu separaciju sa svim pratećim objektima, hala, nasrešnice, separatori koji tretiraju otpadne vode i sve ostalo koje je predviđeno projektnom dokumentacijom. Linija za steklenu separaciju funkcioniše probno od početkom godine februara meseca i probni rad je pokazao da perfektno, uspešno funkcioniše i mi se ponosimo što smo uspeli da u okviru projektovanih sredstava završimo taj projekat, što smo instalirali celokupnu opremu i građevinske radove i oni funkcionišu i što smo mi uspeli kao sistem, kao deponija, da smognemo snage da taj sistem radi i funkcioniše. I bukvalno od prvog radnog dana, od probnog rada do danas, ne da radi uspešno, nego perfektno uspešno radi i mi se time ponosimo. Taj projekat je vrlo značajan i on je jedinstven u Srbiji. Znači, mi jedinstveni u Srbiji imamo takvu liniju za steklenu separaciju koja funkcioniše optimalno i u danim parametrima, tehnički, tehnološki i realno funkcioniše. Ceo taj projekat vrednost je 264 miliona, od toga je Ministarstvo zaštite životne sredine obezbedilo 164 miliona. Je stvarno uvek koristim priliku da se zahvalim Ministarstvu što je prepoznalo grad Pirot kao sredinu koja uspešno realizuje sve projekte koje finansijske resurse obezbedi Ministarstvo i taj projekat smo završili uspešno i podneli izveštaj ministarstvu koji je odobren i normalno 100 miliona je obezbedila regionalna sanitarna deponija svoje učešće i sopstvenih prihoda i sopstvenih sredstava. Drugo koje karakteriše 2022. godinu što smo implementirali primarnu selekciju. Mi smo krajem 2017. ili početkom 2018. godine aplicirali kao deponije grad za primarnu selekciju i uspeli smo da od avgusta meseca prošle godine implementiramo primarnu selekciju. Vrednost tog projekta je nekde oko 1.350.000 eura za ceo Pirotski okrug. Grad Pirot je dobio tri nova vozila, opštine Babušnica, Bela Palanka i Dimitrovac su dobili po jedno novo vozilo. Tržišna vrednost tog projekta danas kad bi nabavljali tu opremu je nekde oko 2 miliona. Znači, kamioni smećari su
cena im porasla negde od 140 na 200 hiljada, kante, kontejneri, sve ostalo da ulazimo u detalje. I to je sledeće koje karakteriše 2022. godinu, i sami sećate da smo o primarnoj selekciji pričali i obećavali, i vidi se da to što mi kažemo i kao grad u oblasti upravljanja otpadom i mi kao deponija, to se realizuje. I stvarno mi smo ponosni što je uspešno realizovala primarna selekcija, što se uspešno implementira, a dokaz da se uspešno implementira je da kada postoji sinergija svih faktora, mi kao deponija, komunalac, Pirot kao javno preduzeće i gradska uprava daju rezultate. I mogu slobodno da dam ocenu da prvi rezultati su perfektni. Ja uvijek delim tu tezu da naši građani nisu manje nevaspitani nego Nemci, genetski mi smo isti, nego samo treba da stvorimo uslovnu infrastrukturu i evo mi imamo izvanredne rezultate. Normalno u narednom periodu ta količina, ukupna količina primarne selekcije treba da se povećava. To ne zavisi samo od građana, to zavisi od naš kao sistem, kako se prilagođavamo građanima i da građani steknu poverenje da taj njihov trud kada primarno odvajaju u plavu kantu, ne završava na telu deponije, nego završava na linijnu sekundarnu separaciju, gde naši zaposleni to selektuju, odvajaju i se to plasira reciklažnoj industriji. Mukotrpan posao i kada se stvori poverenje građana, onda rezultati su zagarantovani. I treći koji je karakteriše 2022. godinu, što smo mukotrpno pripremali celokupnu dokumentaciju, od projektno-tehničke dokumentacije do svih studija, analize i sve ostalo, koje je bilo baza i uslov da sredinom prošle godine potpišemo veliki ugovor između grada Pirota, to je deponije, i Ministarstva zaštite životne sredine i Evropske banke za obnovu i razvoj, gde su obezbedjena 7 milijona 700.000 eura. Tih 7 milijona 700.000 eura su 100% donacije, to je vrlo bitno, i taj resurs je predviđen za izgradnju kompostane, za izgradnju druge ćelije deponije. Kada izgradimo kompostanu, mi ćemo da obezbedimo da biorazgradiv otpad ne ide na ćeliju deponije, nego da od njega proizvodimo kompost. Za izgradnju druge ćelije deponije, kada izgradimo drugu ćeliju deponije, obezbedit ćemo da bukvalno grad Pirot i Pirotski okrug i šire i u narednih 30 godina imaju bezbedno, sigurno odlaganje komunalnog i neopasnog otpada. Znači, u narednih 30 godina, mi danas razmišljamo kako i na koji način da taj problem se rešava u narednih 30 godina, ta sredstva su predviđena za zatvaranje prve ćelije, shodno svim propisima i stručnoj praksi koja je predviđena zatvaranje druge ćelije. Sledeći projekat koji se realizuje tih sredstava je da sakupljamo biogas. Znači, mi imamo sada, mi smo svesni naše situacije, mi sada, znači, biogas ili metan koji se javlja sa tela deponije direktno ide u vazduh i na neki način mi učestvujemo u stvaranju efekta staklene bašte. Cilj je da mi upravo završavamo projektnu dokumentaciju da taj biogas bude sakupljen i da se koristi, ili studija da pokaže eventualno za proizvodnju električne energije, ali ako nema dovoljno biogasa, to je metana, da se spalja. Sledeći iznos sredstava je predviđen za nabavku novih vozila, novih kanti i kontejnera koji će koristiti za posebnu liniju odvoženja biomase na kućnom pragu, tako da to je vrlo značajan projekat koji je finansijski projekat koji je potpisan, gde su sredstva obezbeđena i gde mi učestvujemo u realizaciji tog projekta. Pored drugih mnogobrojnih aktivnosti, i normalno uvek ja naglašavam da u našoj aktivnosti mi na nijedan način nismo ugrozili životnu sredinu. Znači, vazduh, evo, vi dolazite stalno, voda, otpadne vode, procedne vode, požitske vode, zemljište, znači, to vodimo izuzetno strogo računa i bukvalno deponija mi izgleda kao park. I kada analiziramo 22. godinu, ja ponavljam i hoću uvijek da ponovim to, i juče smo konstatovali na jednoj radionici, u oblasti upravljanja otpadom Pirot je lider, po projektima koje je do sada realizovao, po projektima koje je planirao i koji će da realizuje u narednih 2-3 godine, a normalno regionalna sanitarna deponija Pirot je primjer kako i na koji način broj 1 u Srbiji, kako i na koji način funkcioniš. Zbog toga, na primjer, mi imamo svaki dan, ajde ja se šalim, malo ekološki turizam, juče su bili delegacija iz grada Kragujevca, kako i na koji način da uzmu naše iskustvo da rešavaju upravljanje otpadom od izgradnje regionalne sanitarne deponije, primarna selekcija, sekundarna separacija. Samo je to bio prisustvo juče
kažem, na neki način, ako grad Kragujevac je prepoznao da Pirot ima taj kapacitet kao mnogo veći grad, znači to je za nas i jedno priznanje. Moramo da se podsjetimo još jedne veoma značajne aktivnosti koja je takođe realizovana u 2022. godini. Radi se o tome kada je ekipa sa deponije posećivala, obilazila domaćinstva i sakupljala onaj otpad koji je možda gabaritniji pa oni ne mogu da ga iznesu. Građani su na to zaista pozitivno reagovali. Da li je u planu da se sa tim nastavi i ove godine? Pa gledajte, mi koristimo priliku da pripremimo novi pristup u upravljanju kabastim otpadom i sve to što domaćinstvima smeta u tom delu i mi ćemo u narednih desetak dana da najavimo tu aktivnost. Znači, mi smo u prošloj godini imali obilazak pojedinih reona, a sada medijski stvorit ćemo, već i radimo, da svaki od građana može da pozove na call centar regionalnu sanitarnu deponiju i bukvalno mi ćemo u roku od 24 sata da preuzmemo sve to što građanima, da kažem, je nepotrebno. Da li je to kabasti otpad, da li je to elektronski otpad, da li je to staklo, papir i sve ostalo. Zbog čega to radimo? Radimo iz tri razloga. Prvi razlog je bolje da to mi preuzmemo, nego da završi da li je Nišava, Bistrica, ulice ili bilo šta. Drugi razlog je iz toga recikliramo, ne zagađujemo životnu sredinu. I treći razlog, mi smo to prepoznali, ima značajan broj staračkih domaćinstva, tako da mi pre nove godine imali smo baš bukvalno dva slučaja. Ljudi su, da kažem, u godinama penzioneri, na trećem ili četvrtom su spratili, znači naša ekipa je bukvalno renoviraju stan njihova deca, ne znam kako da nalazimo detalje, da onda naša ekipa bukvalno uđe u stan, pomognem im. Znači, to je situacija. Mi imamo i značajan broj domaćinstva u tom, staračka domaćinstva ili ljudi u godinama koji žive sami, koji, da kažem, i fizički nisu spremni da ispuste sa četvrtog, petog, šestog sprata, tako da tu aktivnost nastavljamo i to je jedinstvena aktivnost u Srbiji koja tako funkcioniše bez naknade. Znači, svako, to ćemo da organizujemo jedan događaj, da ćemo da pozovemo sve medije, da ga najavimo, ali evo, vam ekskluzivno kažem, gde svaki od građanina pozove privredni subjekt, komercijalni sektor, građanin, porodica, bilo gde na teritoriji grada Pirota, nevezano da li je gradsko jezero ili Krupac ili Obrenovac, i to radimo. I to za sada vrlo isto uspešno radimo, ali ceo sistem smo mi testirali kako, da li imamo mogućnost snage, vozila, ljudi, sve kako da funkcionišemo. Kada definitivno to izađemo, znači bukvalno svaki poziv u našem call centru na tri telefona mi imamo obavezu i mogućnost da u roku od 24 sata rešavamo. I to je za naš misija. Jer mi pošto se time bavimo i onda, kad kažem misija, 1000 puta obilazimo, ja sam leto septembra, da, slučajno smo obilazili zbog divljeg deponija Nišavu i vidimo izbačen krevet, kauč, orman. I onda mi kritikujemo građane što su izbacili. Pa normalno, ako nema uslove, ako mi kao sistem ne stvorimo infrastrukturu, on mora negde to da skloni. I bolje da mi to organizujemo i da to radimo. Tako da, i to je, da kažem, benefit za zaštitu životne sredine i normalno benefit našim sugrađanima. Verovatno svako od nas ima, da li je porodična kuća ili stan, ili renovira stan, ne ulazimo sve detalje, ili čak i svi privredni subjekti, javne ustanove, škole, vrtići, to. Mi imamo i tu negativnu, da kažemo, osobinu da volimo, vezujemo se za neke nepotrebne stvari koje ih čuvamo, nemu upotrebnu vrednost, a dalje u sistemu reciklažnje industrije imamo opet neku vrednost i ne završavaju. U skladu sa tim, govorili smo i ranije često da je važno podići svest mladih, edukovati decu da na tom najnižem uzrastu shvate šta je reciklaža, kako treba selektirati otpad i da negde razviju svest o tome kako da čuvaju svoju sredinu za sebe i generacije koje dolaze. Upravo zbog toga ste i vi kao javno preduzeće, kao društveno odgovorna kompanija, odlučili da podstičete mlade da uče, a da opet za to budu i adekvatno nagrađeni. Od tuda i onaj nagradni konkurs koji je postao tradicija, možemo slobodno tako da kažemo, pa ste vi dobili zaštitni znak firme. Pretpostavljam da se sa tim nastavlja i da li je u planu možda još nešto takvog tipa što će doprineti da nam deca još više saznaju i budu odgovornija? Pa iskreno budem, ja mislim da smo to krenuli 2018. godine i to je postala jedna tradicija i sada 5. jun
tog dana zaštite životne sredine, dana ekologije, ponovo to organizujemo. I ja sam zahvalan prvo medijima što su promovisali tu našu aktivnost, zahvalan sam školama, predškolskoj ustanovi što aktivno učestvuju u tome. Mi ćemo i ove godine u tom delu da nastavimo, ali ambicija nam je da proširimo na učenike srednjih škola i to treća ili četvrta godina, gde će da kažem, ajde uslovno, sada, da se adekvatno izražavam, napišu određene stručne radove ili njihova mišljenja koja imaju veću ozbiljnost i na taj način hoćemo da postaknemo te generacije koje imaju 16, 17, 18 godina na tu temu kako i na koji način oni konkretno misle da reše određene probleme, da li u vezi upravljaju otpadom, da li su u vezi upravljaju posebnim tokovima otpada, guma, ulje, baterije, medicinski otpad, tako da na neki način stvorimo kod njih jednu osnovu za razmišljanje i iskreno da budem, hoćemo da predvidimo i veći iznos nagradnog fonda za te učenike, za te generacije, tako da to bude, da kažem, motivacioni faktor da u suštini, to je naša poruka, da vide da svaki trud, svaki rad neko sa druge strane sagledava i nagrađuje. Mislim da ja delim takve vrednosti u tom delu, tako da hvala vam za to pitanje, to ćemo adekvatno da proširimo u tom delu i normalnu tradiciju da nastavimo. A što se tiče o svesti, mi uporno sarađujemo, imamo izuzetnu saradnju sa predškolskim ustanovama, sa predškolskom ustanovom, sa školama, osnovnim školama, i hoćemo to da podignemo sa srednjim školama, imamo posetu, ugovore, saradnju sa tehničkom i ekonomskim, da ne nabrajam, tako da na neki način deponija bude i baza za sagledavanje kako i na koji način od se vrši upravljanje otpadom na regionalnoj sanitarnoj deponiji i mislim da ćemo u narednih 10 ili 15 dana da potpišemo memorandum o saradnji sa Fakultetom zaštite životne sredine, koji će da bude obostrano interesantan i za fakultet, pošto postaće im to obrazovna baza za njihove studente, a za nas interesantan, pošto imat ćemo dostup do nova naučna rešenja, nova tehnička rešenja, do mogućnost da komuniciramo sa istaknutim stručnjacima iz oblasti upravljanja otpadom, kako i na koji način mi to radimo. Jer moja je teza da to što mi radimo smatramo da je dobro, ali uvek to ne znači da je dobro, mi to subjektivno gledamo, da je dobro i uvek tražimo nova znanja, nove saradnike, nove konsultante koji nas upućuju, to je dobro, da ali ovde grešiti, onda smo uvek spremni da te svoje greške nađemo nova rešenja. I na kraju što se tiče svesti, a mislim da delite i vi moje mišljenje, unazad 4-5 godine ili 6, ali unazad 4-5, građani Pirota prepoznaju da je zaštita životne sredine prioritet. To je zahvaljujući integraciji svih subjekata i pre svega medije, pre svega nevladinog sektora, pre svega gradske uprave, komunalca, nas kao deponije i svih koji učestvuju u tom, da kažem, u tom projektu, uslovno rečeno projektu za zaštitu životne sredine. Ja se stvarno radujem što mi imamo pritisak od građana, pozitivan pritisak od građana koji nam ukazuju i na divlje deponije, i na neadekvatno prikupljanje otpada, i na bilo koje stvari koje za nas su motivacione da tražimo rešenje. Ako građan kao građansku svest vidi da nešto nije u redu i ako to normalno nama prezentuje, mi uvek smo spremni da reagujemo i mi se time ponosimo, znači negde kod građana je svest da životna sredina je broj jedan. Ja uvek delim i možda imamo i avioni, i aerodrom, i bilo šta, ali ako nemamo čist vazduh, čistu zemlju, čistu vodu, nemamo ništa, tako da to nam je prioritet. Pomenuli ste kroz odgovore na prethodna pitanja šta će se u ovoj godini raditi, ali hajde da sada izdvojimo konkretno šta su planovi za 2023. godinu i šta je možda najznačajnije od svega toga. Pa ajde da krenemo u dva segmenta. Prvi segment je to što operativno nas čeka, koje smo najavili unazad dve godine, ali operativno nismo bili u situaciji da realizujemo zbog i nedostatka možda tehničke dokumentacije ili svih ostalih administrativnih uslova. Mi ćemo bukvalno u prvom kvartalu da raspišemo, do juna meseca da instaliramo automatsku liniju za pranje i dezinfekciju donjeg stroja kamiona. To najavljamo dve godine, znači sada je došlo na red. Mi ćemo da instaliramo novu vagu
koja omogućuje drugačije upravljanje u komunalnom otpadu i predaju sekundarnih sirovina i mi ćemo da instaliramo, sad smo u završnoj fazi za pripremu tehničke dokumentacije, solarnu elektranu kapaciteta 150 kW. Znači, to je taj jedan paket koji realizujemo bukvalno našim sredstvima u prvoj polovini 2023. godine. Što se tiče značajnih projekata, tokom 2023. godine treba da započne izgradnja kompostane, znači priprema tenderske dokumentacije, javna nabavka i početak radova za izgradnju kompostane, koji nam je prioritetni projekat i normalno se priprema izgradnja druge ćelije regionalne sanitarne deponije, Pirot. Šta to znači? Mi smo pre 10 dana imali sastanak koji je organizovao ministarka zaštite životne sredine, gospođa Irena, gde su bili učesnici 6 regionalnih centara koji apliciraju za ta sredstva, malo pre što smo rekli, za nas tih 7.700.000. Zvanično sastanku je rečeno da Pirot je broj 1 koji je spreman za realizaciju tih projekata i to nas očekuje 2023. godine, koje je značajno. I sledeći segment koji je značajan, mi ćemo tokom 2023. godine da pripremimo tehničku dokumentaciju i koja će biti baza da 2024. godine počnemo sa izgradnjom sistema za separaciju i odvojeno odvajanje građevinskog otpada na našu teritoriju. Svedoci smo da imamo generisanje građevinskog otpada u značajnim količinama, taj problem je uočen i mi ćemo u narednih 2-3 godine napravimo sistem, kompletan sistem koji upravlja građevinskim otpadom i građevinski otpad da ne bude problem, nego da bude resurs gde ide reciklaža građevinskog otpada, odvajanje i sve ostalo. Ali to molim u narednih jedno mesec i po dana kada uđemo u nekoj fazi pripreme za građevinski otpad, da otvorimo i tu priču, da isto motivišemo ne samo građane, nego sve subjekte koji će učestvuju u generisanju građevinskog otpada, kako i na koji način smo tu aktivnost zamislili da sprovodimo u narednih 2-3 godine. I kada završimo te projekte, mi ćemo bukvalno od 25. i 26. imati nov revolucionarni pristup, ajde uslovno rečeno, u upravljanju celokupnim tokovima otpada na području grada Pirota, koji je u skladu sa svim evropskim direktivama koje tretiraju tu oblast. Tako da to nas očekuje 23. izuzetna godina koja zahteva mnogo angažovanje, mnogo obaveze, mnogo trud svih mojih saradnika. I ja stvarno hoću svaku priliku koristim ovu priliku da svim njima se zahvalim što imaju strpljenje, što imaju energiju da učestvuju u realizaciju tih projekata. I na kraju, mi kao javno preduzeće smo odgovorni da realizujemo politiku grada Pirota. Politiku grada Pirota kreira gradonačelnik, skupština grada, gradsko veće. Bukvalno mi smo taj instrument ili alatka koja realizuje tu politiku i koja ima odgovornost da realizuje tu politiku u toj oblasti. Naša je prednost što grad Pirot kao lokalna zajednica je prepoznao tu oblast u oblasti zaštite životne sredine u svim segmentima, a pogotovo u upravljanju otpadom, tako da vi ste sami svedoci da mnogi ti projekti se realizuju. Znači, na području Srbije postoji samo 7 regionalne sanitarne deponije. Mali broj građana je pokriven regionalnim sanitarnim deponijama i mi smo upravo svedoci, sada zamislite da staro smetlište funkcioniše, da nema ta regionalna sanitarna deponija, bilo bi haos. I na kraju normalno ostaje, tu nismo finansijski do kraja obezbedili, to jest nismo obezbedili sredstva za sanaciju i rekultivaciju postojećeg starog smetlišta. Stalno apliciramo za te projekte i mislim da ćemo isto tokom 23. godine pronaći izvor finansiranja. Tu su neophodna značajna sredstva za sanaciju i rekultivaciju starog smetlišta. Hoću da kažem da smo mi uradili kompletnu projektnu dokumentaciju, da imamo saglasnost sa strane Ministarstva zaštite životne sredine, pošto su značajna sredstva, prosto tražimo određene izvore koje će daju mogućnost da završimo te radove. Ali ja sam optimista jer do sada sve aktivnosti koje smo planirali smo, da kažem, obezbedili finansijski resurs, tako da zajedno sa gradom obezbedit ćemo i taj finansijski resurs za sanaciju i rekultivaciju starog smetlišta. Da li regionalna deponija ima dovoljan broj radnika za ovako ambiciozne planove? Obično negde kroz razgovore se trudimo da provučemo i to. Pomenuli ste na početku probleme,
uvek ih ima u svim ustanovama, u svim preduzećima. Da li je možda jedan od problema i to što ponekad nema dovoljno ljudi da se sve to realizuje? Mada ste vi u svakom slučaju istakli da uspevate da realizujete sve. Kakva je lična karta ove ustanove, ovog preduzeća? Jeste li zadovoljni u tom kadrovskom smislu? Pa gledajte sada, kada govorimo o ljudskom potencijalu, izuzetno lepo pitanje. Jedan od benefita linije za sekundnu separaciju, što smo puštanjem u rad linije za sekundnu separaciju obezbedili 12 novih radnih mesta, zelenih radnih mesta. Znači, nismo bukvalno, narodski rečeno, da nas svi razumiju, iz otpada obezbedili da 12 ljudi svakog meseca primaju relativno solidnu zaradu. Kad kažem relativno solidnu zaradu, koja je nešto više od minimalne zarade. Znači, koji su socijalno sigurani i to je uglavnom, većina je uglavnom i socijalno ugroženih grupacija i njima smo obezbedili 12 novih radnih mesta, znači nova zelena radna mesta. Kada govorimo o realizaciji tih projekta, najznačajnija stvar u realizaciji tih projekata je ljudski resurs. Mi smo do sada pokazali da kao sistem imamo dovoljan ljudski resurs, mislim, ne samo na mene kao direktora, nego izvršni direktor, ljudi koji vode finansko-administrativni sektor, svi inženjeri koji učestvuju, svi ljudi koji učestvuju u tom projektu, pokazali smo da imamo ljudski resurs da do sada upravljamo tim projektima. Zašto imamo taj ljudski resurs? Zato što smo stvorili određenu atmosferu u kolektivu da ljudi se osjećaju da su važni, da su tim kolektiva, da od njih zavisi mnoge stvari, to je istina, da od njih zavisi mnoge stvari, što smo uložili dosta i non-stop ulažemo dosta sredstva u savršavanje, obrazovanje, dodatno obrazovanje, edukaciju, obilazak, seminare u tom delu i da bi uspešno nastavili sada taj tu realizaciju nama, vjerojatno, nevjerojatno je potrebno novi ljudi koji će da upravljaju svim tim sistemima i mi već sada planiramo sa izgradnjom kompostane da angažujemo nove ljude, tehnologe, koji će, dok se ne završi sistem, u narednih godinu dve da uđu u taj sistem da mogu operativno da upravi. Ja uvijek delim tezu, ako mi smo spremni da uložimo milione eura u izgradnju, a nismo spremni da uložimo 10 ili 20 hiljada eura u obrazovanju, u stručno završavanje ljudi, onda nešto sa nama nije ure. Znači, za realizaciju tih projekata uvijek je bitan i ključan ljudski resurs. E što se tiče generalno, mi, naša strategija je da optimalno poslujemo, znači da svi zaposleni optimalno izvršavaju svoje obaveze, zbog toga da imamo i perfektne finansijske rezultate u tom delu i u budućnosti na neki način, već i ove godine, narednih godina, mi stalno broj povećavamo. Evo naš ću podatak, ja mislim da 2016, ako ne grešim, mi smo bili 14 ili 15, sad smo 31. Naša ambicija je da do kraja godine još 4-5 radimo, a naša ambicija u narednim godinama, ako proširimo sve te aktivnosti, sada navodim i novu aktivnost koju hoćemo, ali ajde kad je pripremimo, da taj krug bude 50-60 ljudi koji će i operativno da izvršavaju svoje radne obaveze, a i da dodatno proširimo taj tim koji je spreman da upravlja tim projektima i operativno da rukovodi sve te sisteme. Tako da je to ambicija. Ja sad ne bih naveo kao problem imamo ili nemamo problem. Uvijek i kada imamo problem pokušavamo, tražimo rješenje kako da ga rešimo taj problem. Ali u ovom momentu ta ekipa izvršava svoje obaveze i upravlja tim sistemima, a normalno u budućnosti svaki novi projekat zahteva dodatnu ekipu, dodatne ljude, ne govorim samo za izvršioce, nego ljude koji upravljaju tim sistemima, ljudi koji su odgovorni za tehnički, tehnološki deo operacija, koji su odgovorni za rukovodnje tim ljudima i mi smo nekako uspeli svojih snaga da to uspešno realizujemo. Dakle, sa povećanjem kapaciteta i realizacijom svih planova planirate i povećanje kadra. I na kraju, volela bih da ovaj razgovor završimo vašom porukom građanima. U čemu se ogleda značaj selekcije otpada? Potrebno je da ljudi budu informisani, da prate sve ono što vi radite, sve ono što nudite kao olakšavajuću okolnost prilikom iznošenja onoga što nam nije potrebno u domaćinstvima. Pomenuli ste šta planirate u buduće, regionalna deponija će organizovati call centar gde ljudi mogu da se jave i da im vi pomognete da se reše onoga što im je nepotrebno. Bez naknade, je li tako? Jeste.
I eto, čisto da završimo nekom porukom, zbog čega je važno da svi, koliko smo u mogućnosti, utičemo na očuvanje životne sredine, a prvi korak je upravo otpad. Poruka je vrlo, da kažem, jednostavna. Poruka je prvo, mi kao sistem i ja lično verujem da naši građani imaju dovoljno svest da prepoznaju problem zaštite životne sredine. Jedna od tih stvari je da odvojeno sakupljamo, da poštujemo sve elemente primarne selekcije i da za nas ne bude to obaveza, nego da bude lični doprinos kako i na koji način ja kao građanin, kao pojedinac učestvujem u zaštiti životne sredine. Ja verujem u tome i to mi ne radimo zbog grada, zbog nekog drugog, radimo zbog nas, da nam grad bude čist, da nam grad bude lep, da oko nas bude uređeno i uvek koje je najznačajno. Na taj način se stvara imidž grada Pirota, da on je jedna organizovana urbana celina, a imidž je vrlo bitno u svim oblastima, u upravljačenju investicija, u organizovanju, u razvoj turizma, u razvoj svih sekundarnih uslužnih delatnosti. Imidž je vrlo bitan. I iskreno da bude, mi smo uspeli unazad u toj oblasti da se stvori jedan imidž da, i da Pirot bude prepoznat kao jedan uređen, čist urban grad. To svi koji dođu sa strane, vi vjerojatno, ja imam priliku da, evo ćemo razgovarati sa predstavnicima Evropske unije koji normalno posle radionice ili posle sastanka obiđu, gledaju, imaju svoje neposredno sagledavanje, oni su stvarno iznenađeni. I svi njihova izjava je, i sećam, ali ne mogu da citiram, ali prepostavljam, Bertolinija kada je bio u poseti krajem prošle godine, kada je izjavio da Pirot može da bude primer mnogim ili svim gradovima u Srbiji kako i na koji način se upravljaju. Tako da je to ne obaveza, to je za nas čast i način života. Ako to shvatimo da je za nas to način života, onda smo rešili problem, a ja sam siguran da ogromna većina građana Pirota je shvatila da je to stil života, da je to normalno, a ne da je to obaveza. I eto, tu je naš uspeh i tu je uspeh cijele te aktivnosti. Jer mi dve građana tu aktivnost ne možemo da uspemo. Znači, sve je to povezano, mi kao sistem omogućavamo, građani u tom sistemu učestvuje. I tu je velika uloga i medija. Vi ste kao mediji, svi mediji su odigrali značajnu ulogu što te teme su stalno potencirane. I pozitivni i negativni primjeri su potencirani i to doprinosi rješavanju mnogih problema. I normalno otvara svest da neko kaže, da sedne kući razgovara, da kaže da to je značajno. I dodatno je što mladi predškolska ustanova, polaznici osnovne škole su uključeni u te aktivnosti i oni normalno tu temu polako nameću svojim roditeljima, baba, deda i na kraju da kažem, imidž moderno je danas da se svi brinemo o zaštiti životne sredine. Pa je normalno u 21. veku je, ajde, uslovno rečeno, imidž svih nas, znači ko je urban, ko je normalno, normalno da brine o tome. Tako da, ja nemam problema da kažem, građani nisu spremni. Ja uvijek kažem, mi kao sistem u nekim stvarima nismo spremni, a građani su spremni. Znači, problem nije kod građana, problem je kod nas, kao sistem. Kad govorim kao sistem, govorim i za deponiju, i za komunalac, i za mnoge druge koji pružuju određene usluge, da li smo mi dovoljno spremni i da li preduzimamo sve da izađemo u susret građanima, da njima omogućimo da lakše, lepše, bolje, uslovnije ili ne znam kako žive, funkcionišu, rade. To je moja teza i odgovornost je kod nas, ne kod građana. Hvala vam na vremenu. Hvala vam.